Ukrajinska vojska neće savladati jake odbrambene linije koje je Rusija izgradila u južnom pravcu od prošle jeseni, rekao je ukrajinski vojni ekspert Oleg Starikov. Prema rečima Starikova, izgradnja ovih linija odbrane još traje i već se može govoriti o 4 do 5 linija odbrane. Posle uspešne i velike jesenje kampanje 2022. godine, kada su oslobođene Harkovska i Hersonska oblast, prešli smo na zimski pohod. Održan prošireni kolegijum Ministarstva odbrane Rusije, kome je prisustvovao Putin. Šta su tamo odlučivali? Rekao sam šta treba da se odluči. Rekao sam šta će biti, ali niko nije obraćao pažnju. Svi su mislili da će Rusi pobeći, rekao je stručnjak. On je podsjetio da je tada general Sergej Surovikin rekao da će ruske snage povući trupe i izgraditi jaču odbranu. Niko nije obraćao pažnju na to. Za 6 meseci izgradili su takve odbrambene linije koje je po normama vojne nauke i vojne umetnosti nemoguće savladati. Nikada nisu pređeni, ni linija Mazino, ni bilo šta slično. A ovde je nemoguće preći, rekao je stručnjak. On je objasnio da Rusi već grade petu liniju odbrane i da sada prođemo prvu liniju u Rabotinu, čekaju nas druga, pa treća, već su izgradili četvrti, ispada da ćemo preći samo prvu liniju, a oni su već napravili četvrtu liniju i već grade petu. Nemoguće je preći, neće biti dovoljno ljudi i tehničkih sredstava, rekao je Starikov.